obiđemo asfaltiranje u Poljskoj Žani. Ove godine smo izdvojili nekde oko 30 miliona dinara za asfaltiranje, što novih ulica, što krpljenja ulica u gradu i u selima. Želimo da obnovimo ono što smo infrastrukturom eventualno narušili, a pre svega želim da kažem da smo ovde uveli kanalizaciju, da je dobar deo vodovodne mreže u mnogim selima uveden i to želimo da stavimo novi sloj asfalta u tim ulicama. Ove godine nam nije bio prioritet asfaltiranje, želeli smo da završimo neke radove koje smo počeli u toku prošle godine, kao što je uređenje spoljašnjeg dela omladinskog stadiona, gde imamo imovinske probleme još uvek. Imovinske probleme su nam vrlo često prepreka da realizujemo planove onom brzinom kojom želimo, ali se nadam da ćemo to rešiti. Zatim uređenje, spoljno uređenje bazena koje uskoro treba da počne. Imali smo dosta problema sa žalbom izvođača radova, odnosno u postupku odabira izvođača nadležne komisije, na to ljudi imaju pravo, ali to takođe usporava neke postupke. Gazelu smo hteli već da uradimo, odvojili smo novac za to, odvojili smo nekih 30 miliona dinara. Nadam se da će se vrlo brzo potpisati ugovor, s obzirom da je sproveden novi postupak javne nabavke i da ćemo raditi gazelu do kraja. Što se tiče izgradnja drugog mosta na drugom ringu, tu takođe ministarstvo je sprovodilo javne nabavke, takođe postoji žalba jednog ponuđača radova. Ako ta žalba bude odbijena, nadam se da će do kraja ove godine da se tamo most vidi u velikom delu, da ćemo sledeće godine završiti te ulice. Ali kažem, ti problemi uslovljavaju da dinamika ne ide onim tokom koji mi želimo i da novac koji smo rezervisali za te radove moramo možda u septembru ili oktobru da prenamenimo.